Od 332 potvrđena slučaja novog virusa, skoro polovina je u Beogradu, čak 158 zaraženih, što je za očekivati, rekla je epidemiolog Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, Darije Kisić, Tepavčević. Ona je dodala da je do sada u 21 gradu Srbiji potvrđen novi virus. U Nišu je potvrđeno 40 slučajeva, Valjevo ima 38 zaraženih. Ovo su apsolutno brojevi. Valjevo i Niš imaju sličan ukupan broj prijavljenih zaraženih, ali je velika razlika u veličini gradova. Novi Sad ima 21, Čačak 13 zaraženih osoba, Kragujevac 12, Ćuprija 10, ostali gradovi imaju jednocifrene brojeve, rekla je Kisić Tepavčević. Doktorka je istakla da ukupan broj zaraženih nije značajno porastao. Juče smo imali 21 na respiratoru, danas je taj broj 24. Danas je najveći broj ljudi sa potvrđenom infekcijom, ali nema mnogo njih sa teškom kliničkom slikom, rekla je epidemiolog Darija Kisić. Naša prva i osnovna uloga je da ne dozvolimo da ova infekcija uđe u naš zdravstveni sistem. Većina zdravstvenih radnika sa potvrđenim virusom se zarazila van zdravstvenih sistema. Nismo prešli na masovno testiranje. Ona je dodala da je sve veći broj slučajeva onih koji zadovoljavaju definiciju za testiranje. Još nismo prešli na masovno testiranje, ali imamo veći broj kontakata, pa samim tim imamo i veći broj testiranih nego inače, rekla je ona. Na sajmu će biti oni s blagom infekcijom. Epidemiolog Predrag Kon je naglasio da su za blage infekcije improvizovani smeštaji na sajmu koji će biti lepši nego što izgledaju sada. Sami ukupni kapaciteti svih bolnica jesu poznati, ali ja nemam brojke pred sobom. Negde oko 100 kreveta na infektivnoj klinici u Beogradu, oko 400 na KBC Dragiša Mišović. Sada imamo spremljeno kapacitete za 2000 ljudi na Beogradskom sajmu, rekao je Predrag Kon. On je dodao da ćemo imati kapacitete za 10.000 ljudi. Širenje kapaciteta će zavisiti od kliničkog stanja i broja zaraženih, rekao je epidemiolog Predrag Koni dodao. Za sajam su predviđeni ljudi sa blagom kliničkom slikom koji imaju potvrđen virus. Te osobe će moći da međusobno komuniciraju, pričaju. Mnogo ljudi me je pitalo o tome da li će moći da koriste mobilne telefone. Da, imaće mobilne telefone. To je jedno mesto gde su osobe pozitivne na virus i boravit će jedan vremenski period dok ne dođu do dvostrukog negativnog nalaza, a kada se stvore svi uslovi, oni će se vratiti svoj kući, kazala je Kisić i dodala da će imati zdravstveni nadzor. Beograd najrizičniji. Na konferenciji je napomenuto da je Beograd najrizičniji grad zbog najveće gustine stanovništva. Beograd je blizu polovine zaraženih i zbog najveće gustine on je najveći rizik. Nema popuštanja mera. Mora se to naglasiti. Mi ulazimo u četvrtu nedelju i ona je po prirodi stvari još ozbiljnije, ali mi još uvek dobro pratimo situaciju i možemo da vidimo ko je od koga zaražen. Odlučili smo i prešli na sistem da se svaka teška respiratorna infekcija ide šalje na testiranje, rekao je Kon. Vojska pravi dobre uslove na sajmu. Na pitanje šta je sa uslovima na sajmu, Kon je rekao da vojska sređuje toalete, da sve bude maksimalno u funkciji. Tamo će sve biti rešeno logistički, da ne pričam sa detalje, vojska će stvoriti te uslove, kazao je epidemiolog. O izolaciji gradova nećemo razmišljati unapred.